postavljen je pontonski most koji spaja Zemun i Veliko ratno ostrvo, što znači da se danas za kupače otvara i Lido. Vladislava, dobar dan. Do kada traje sezona na Lidu ove godine i koja su pravila za kupače? Marija, dobro jutro tebi, dobro jutro svim našim gledalcima još jednom. Evo nas ovde baš na početku ovog pontonskog mosta i mogu da ti kažem da se polako, ali sigurno stvara gužva. Ljudi prolaze, kupači pristižu, bez obzira što nije onako toplo kao što je bilo prethodnih dana. A sve detalje u vezi sa kupalištem reći će nam moja sagovornica Milena Božanić. Milena, dobro jutro. Dakle, koje su pravila za kupače, koja je satnica kada možemo da dođemo da se kupamo, do kada traje ova sezona, sve nam lepo ispriči. Dobro jutro vama i vašim gledalcima, hvala na pozivu. Ovako, kao što vidite na Zemunskom moru, pontonski most je već uveliko postavljen 1. jula i bit će građanima na raspolaganju sve do 1. septembra. Svakim danom od 9 do 19 časova na raspolaganju im je kupališna, kako plaža, tako i medicinska je služba, svakako čuvarska, spasioci, naravno, po 3 spasioca, ako bude za svaki slučaj, ako bude pojačana temperatura, pojačavaju se samim tim i spasioci. Dakle, obezbeđena je pijaća voda, tuševi, toaleti za invalide, montažne kabine, ugostiteljski pultovi, sređeni su tereni za odbojku, za sportove na pesku. Tako da, u principu, sve je spremno i čekujemo. A posle kupanja na Lidu možemo da očekujemo tako i leto na Gardošu. Šta se tu dešava? Koliko dugo će trajati? Leto na Gardošu ove godine obeležamo 20. godina, jubilej. Tradicija ne treba da se prosto prekida. Svečano smo otvorili sinoć 2. Trajeće do 30. avgusta. Na raspolaganju su 36 sadržaja, znači komedije, dečije predstave. Dečije predstave su nedeljom ponedeljkom. Komedije poput Dragana Marinkovića Mace, koje već 20. augusta, petkom i subotom su, tako da od 21 čas to da naglasim, karte mogu kupiti na biletarnicama Ticketline-a i kod nas na sat vremena pred predstave na Gardošu. Mnogo hvala, Milena, mnogo lepo i veselo na Zemunu i ovog leta. Eto, čuli ste, nije baš nešto mnogo toplo, ali evo sad kad završim ovo uključenje, tu negde blizu živim, neću da otkrivam gde, idem da se presvučem i tražite me na Lidu. Ćao, Marija. Hvala ti, Dado.